Kada padne prvi sneg, kada padne prvi sneg, tad poteram konja dva. U mom slučaju jednog konja. I krenemo u novu epizodu iz serijala hashtag obiđi Srbiju sa Jovanom. Znate li bre da je prvi sneg na jug Srbije pao tek sad januara 2022. godine, bre, bruka i sramota, bre, ne znam šta je ovo i sneg nas neće. A ja sam odlučila da vas vodim da vidite sneg na planinu. Neću vam ništa unapred obećam da će vidite sad nešto wow, neka ludila, a ono što mogu kažem jeste da će vidite sneg i lepu prirodu. Početna tačka Grdelica, prošli smo kroz Leskovac i krećemo se ka Vučju, a odatle idemo u napad na planinu Kukavica! Pao je sneg, prekrio je breg i planinu Kukavica. Nisam znala da si takva Kukavica. Neću više da vam kažem na koliko smo metara nadmorske visine. Tačno na 409 metara nadmorske visine smo i penjemo se i dalje i to ka hotelu Vlajna. Hotel je naravno napušten, mi nikad nismo bili, sada ćemo zajedno da vidimo o čemu se tu radi. Inače, ovdje je ladnačko, mogu da vi kažem. Kada smo bre na planinu nekoj kada je zima, ej! Zima, ej, ej! Jackson nas je neki čuo, hotel ima čuvara, više da je hotel napušten, međutim tamo se nešto dimi, nemam pojma što se dešava, neko se useli u hotel. Šalim se, sigurno ima neko logično objašnjenje, nije me nešto mnogo briga, iskreno vam kažem. Nažalost, ovo je tužna slika Srbije, jer ovakvih hoteli ima mnogo koji se nalaze u prelepu prirodu, napušteni su naravno, bankrotirali su naravno. Ono što sam mogao pročitam na internet jeste da se ovaj hotel nalazi u vlasništvu jedne privatne banke. Na prodaju je, niko neće da ga kupi. Ja bih ga možda uzela na poklon, pa bi vidjela kad ću s njega, ali ga kupim, nemam pare. E, ono što mi se ne sviđa jeste da piše da se hotel nalazi na 750 metara nadmorske visine, što je totalna laž. Nalazi se na 465 metra, pretrali su ga. Znate ono kad idete na more pa kažu prelepa vikendica sa pogledom na more samo 100 metra od plaže. A ono, šipčiš po plus 40 pola sat dok vidiš more i dok dođeš do plažu. Tako je, da ovo mu je slično, ali dobro, mada mislim da mu i to neće pomogne. Ni nadmorska visina, ni ništa, jer mi se čini da je osuđena propast ovaj hotel, kao i mnogi. Idemo dalje ka... Da li im kažem kada će idemo? Ne, ne pišu u naslovu. Neću vam kažem gdje će idemo, ali će bude lepo. Thank you.
moj obilazak sa Jovanom je odjednom postao off-road zimska avantura. Sva sreća pa smo pošli s druga kola, to jest sa pozajmljena kola, sa Jeep kidnaperi, koji ima vuču 4x4, jer mi s našega Peugeota ne bi stigli do nigde, stigli bi, to jest do hotel Vlajnu, a onda bi morali da se vratimo ili da nastavimo malo pešaka. Asfaltiran put je znači samo do hotela Vlajna, a na gore je zemljani koliko mogu da primetim i nije nešto očišćen, kola su prolazila. Terenska naravno, koji mi isto terenci ljudi. Ali za sad je okej, držimo se. Ja za ručku i gore, Ivan za volan, ali bitno je da se držimo za nešto i lepo je, sva sreća, opet ću kažem, sneg nije mnogo palo, znači teško da bi mogli da prođemo ovde auto. Ono što niste znali o planini Kukavica, pitam da li ste čuli uopšte za ovu planinu, nije Tara, nije Zlatibor, nije Koponik, što biste čuli, mislim, nalazi se na jugoistoku Srbije i dobila je naziv zato što su nekada davno majke poginulih kosovskih junaka kukale i naricale za svojim čeljadima. Nije Zlatibor, a? Totalno nepoznato. No, me nervira ta centralizacija i takve gluposti, ali neću da pričam o tome, samo se mogu iznerviram. Ono što ne može da se porekne jeste da je ovde priroda prelepa i netaknuta je. Naleteli smo samo za sad na jedna kola i to od šumara. Ljudi obilaze, gledaju, vode red, prte putine za nas turisti. I mi nastavljamo dalje. A htela sam vam kažem još da je najviši vrh ove planine Vlajna i nalazi se na 1442 metra, ali to čisto sumnjom da možemo sada proverimo, nema šanse da se uspijemo na vrh, niti znam gde je, niti po koji put se ide, niti ništa. To nam nije cilj današnjeg putovanja. I dok ne proverim tu i tačnu nadmorsku visinu, ja njima ništa ne verujem, verujem samo o sebi i na svoj pametan satić, a mi nastavljamo dalje da vidite gde vas vodi. Toliko mu beše na našu ovu off-road avanturu. I malo sam nameru da vas vodim u planinarski dom preka voda. Međutim, kao što možete da vidite, ovde je reka, Bučjanka. I zaključili smo da bi najpametnije bilo da ne pokušavamo da pređemo kolima, jer treba da znate da bezbednost uvek treba da bude na prvom mestu. Čini nam se da je previše duboko ovde, mi jeste da smo s terenca, ali da smo s Wranglera, pa i da prođemo, inače ovako je diskutabilno. Pešaka inače daleko da idemo, 10 km je udaljeno, tako da za sad odustajemo od... Majmun me gađa sa snega. Za sad odustajemo od ove akcije idenja u planinarski dom, mada ne sumnjam da bi bilo lepo. Držao sam kameru da vidim na koliko smo metra nadmorske visine. Mogao si da staneš pored mene pa da udržiš. Na 660 metra odustajemo od off-roada, ali to nije kraj ovog videa. Idemo da popijemo kafu na jednom mnogo lepom mestu. Zato nemojte još odustajati od nas i od ovog
videa, imate još svašta nešto da vidite, jer sneg je, planina je, a na planinu svašta biva. A pored puta, Jovana Luta. Idemo da posetimo vidikovac Sokolicu. Sokolicu, da vidimo šta se vidi od taj vidikovac. Uši ne osjećam. Vidikovac Sokolica se nalazi na 410 metra nadmorske visine. Duva vetar, hladno je. Vetar duva i hladno je. Možda zato što zima je. Znam da volite da vam pevam i zato ću uvek i za uvek da vas razveseljavam. Napolju je prijatnih minus 5 stepenje, na koje baš je fino. Imam i rukavice, imam za uši, ali sam debil. Nemam neko logično mišljenje, osim sam debil. Pogled je lep, pogotovo kad padne ovaj snežni prekrivač, malo je sumnjom da je lepo i kad je zeleno, kad je proleće, jer znamo da je priroda najlepša kad je obojena u zeleno. Tako ja kažem i to je istina, idemo dalje, idemo na kafu, ej, nikako dođemo do kafu. Ivan je imao pokušaj ovdje da pijemo kafu, ja sam rekla, da li si normalan, vetar duva gore, on kaže, ma ne. Koma da, duva li vetar? Ne. Ne. E pa ti sedi pij kafu, jedem u toplo. Ajde, čao. Polako već se kliznem. Nalazimo se u kanjonu reke Vučjanke. Prolazimo pored hidroelektrane, koja je jedna od najstarijih u Srbiji i još uvek radi. A sada idemo da vidite jedan vodopadić pod snegom i jedan virić pod snegom. I Ivan hoće da me utrepa, znači ja ne znam šta, idem u natraške bre. Ovu šalicu,
tople kafe koju sam sama skuvala, jer sam ja vrsna domaćica, vreme je da se ova epizoda privede kraju. Počela je kobilada sa Jovanom, onda smo prerasli u off-road, pa smo se vratili opet u obilazak i može se reći da nije bila skroz na skroz uspešna misija, ali to ok. Ne mora svaki put da se ostvari ono što smo zacrtali, jer treba prvo da se vodi red o bezbednosti. I koliko god ljudi misle da su moćni, da su jaki, da su snažniji od prirodu, može samo da se grdo prevare, jer je priroda ta koja uvijek pobeđuje i ona bez nas može. Priroda bi bez ljudi procvetala i bila lepša i jača nego ikad, dok bi ljudi bez prirodu propali, samo što velika većina to još uvijek ne kapira. Sreća, pa imate mene, ja ću vam sve kažem što vam nije jasno. Do sljedeće epizode, da li u sneg, da li u neko proleće, da li u leto. Zabavljamo vas, neće idemo na Maldivi, možete samo da vidite sneg u buduće i ladno vreme. Budite uz nas kao što ste uvek bili, a mi vas vodimo u nove avanture. Obavezno subscribe, koji se nije subscribe-ovao, najgorije. Toliko od mene, zdravo, doviđenja, prijatno.